Pozdravi tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Fall Guys sa mlađim bratom, tak da brzo izgrmite sa lajkom jer imam jedan izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše Jakove šta? Jednak jesam. I nekom od vas ćemo ja i Jakovu ostaviti srce na komentaru. Šnitri moji, dolje u opisu samog videa vam se nalazi link Instagrama od Jakova i mene, pa nas zapratite na Instagramu. Da. I ako želite još videa sa mlađim bratom, brzo pišite dolje u komentaru i lajkajte ovaj video. A mi sad idemo u video. Ti pozdravi ekipu, no pozdravi ih, reci zbog. Bok! Tako, vikni im to, uglavnom štitri moji, danas ćemo gledati Jakova kak prvi put igra Fall Guys. Tako da, ja se nadam da će biti dobro. Ako želite nastavak ove epizode sa Jakom, ako Jakov padne, umre, ja automatski moram pojasniti. Napišite dolje u komentaru koje challenge bi mogli napraviti na temu toga. A sad, Jakove, stisni prvi game i da vidimo da li ćeš osvojiti koju krunu. Jakove, kaj god da, znači ako dođeš do finala ili ako pobjediš, svejedno ti je bitno da si došao do finala, osvojit ćeš nešto. Znači ja ću ti kupit šta god ti poželiš, može? Ili u Fortnite nešto. Ili u Fortnite, bilo gdje god ti poželiš, ja ću ti kupit. E, da, jer znam kaj. Kaj? Da kupiš na Robloxu onega, kak se ono zove? Na Robloxu nešto da ti kupim? Da, ono kaj imaš ti. Ne znam kaj imam, a uglavnom evo... Kaj imaš na Robloxe pale. Aha, Robux bi ti. Da. Dobro, može, kupit ćemo. Da mogu si neki auto kupit da, da dobim ga. Dobro, može, okej. Okay. Jel znaš ti igrati ovu mapu? Ja znam. Kaj tu trebaš raditi? Da, doći na cilj. Pa, ne, bravo, bravo, doći na cilj, bravo. Ajde, s tim se krećeš, s ovim se okrećeš tu. Znači, jel znaš? Ja ću znat. Jakove, među zadnjima si, znači sunce, ali ti tvoje maleno, znači mišasto. Slušaj, pa šta radiš, pa nemoj gurat to. Čekaj, blok. Idemo sad, znači, dobitna kombinacija. Aj brzo kroz ta vrata, to. Inače, Jakov igra prvi put kao što sam rekao, tako da možete očekivati jako loši play. Mislim da bi to Jakov mogao dominirati, vidim da dominira već i zadnji. Što je jako zanimljivo, vidjeti njega on kroz vrata koja se ne može. Ali dobro, Jakove, ovdje. Čekaj, skoči sa, krug. Ma krug, Jakove! Prvi game mi već je loše odigrao. Hoćeš ti ja pokažem jednu rundu? Da. E, to ja znam igrati u mapu. Ma kaj ti znaš? Ne znaš. Slušaj, sad ću ti pokazat. Mislim da je lijevi polaz, nisam sad siguran. Nisam dobro gledao, a mislim da je lijevi polaz 100%. Nije, nije. Hoćeš? A sa ovim se baciš, gledaj sa krugom. O, gledaj, se baciš se. Čekaj, kako se ne baciš? Ko, sa kockom se bacaš. E, ja sad pogriješio. E, sad ak neću proći. E, sunce, u tvoje maleno. Sašvi, učite. Opa, e, vidiš kak skačem. Opa, dobro, dobro. Znači, imam šanse. Dobro. Kako ti ćeš uspjeti? Dobro. Jao, bože. Možda uspijemo, možda uspijemo. Znači, skroz lijeva vrata. Pazi, trebala bi biti skroz lijeva. Ali nema veze, jako ja prolazim. Pa proći ću. Op, jes vidio? Ja sam prošao. Aj sad ti, tvoj red, znači ja ti više ne pomažem, pokazao sam ti, sa kockom skačeš, unutra skačeš, znači zaroniš i plivaš, razumiješ me, šalim se. A sa kocko, sa x-om skačeš, okej? Okay? Ovo ti je hip parade. Znači ovo ti je... Ovo mapa... Znaš to igrat? Da. Dobre, ljudi, opet je slago, volim malo lagat, volim malo lagat. Tisnem, ako nekako onda hvatim, ejo, pa to, dosisneš da nekog da uhvatiš, pa to... Bravo! Ajde brzo, samo gori. Ma šta te baci? Bacio te, a? Sram izditka može biti. Ajde sam trči. Vidim budova. Lijevo. I sad idi ravno, prati njih, samo prati. Prati. Tu idi, tom desnom stranom, bravo. To, možeš ti to, Jakove, možeš ti to. Ajde to, dobro. Lijevo, kroz vrata, to. I sad moraš izbjegnut ove kugle, nemoj da te lupe kugle. Jao, lupit će ga 100%. Brzo lijevo, moraš tu gore natrati. Jo, koliko vas je palo, jeste loši. Baš ste loši. Jao, lupit će ga kugla. Možda čak i prođeš, Jakove. Ne laži. Ne skakat. Samo idi. Ti si zadnji bio! Bravo! Ma ko mene? Češ mene su... Uspio sam. Dobro, ali nisi došao do finala, znaš koliko još ima do finala. Ajde, dobro, uspio. Jesi uspio, ajde. Okej, nije, jump up. Okej, ovo ti je jednostavno.
Samo moraš samo malo paziti, ništa više, ovo ti je doslovno jednostavno. Znači šta moraš raditi ako je? Moraš preskakati ovu zelenu rampu i to ti je to. I ostaće živ. I on ostali svi će popadati. Okej, okay, kužiš? Ne smijem da vodam. Kaj nisi prošao? Pa jako je pa ti nisi prošao? Ništa, eksitaj. Ti nisi prošao. Ja, ništa, idemo u drugu rundu. Sad imaš šanse, sad si probao već ovu mapu. Dobro, bravo. Dobro. Opa, bravo, dobro, ovo ti je clean ispalo. Nije loše, ajde, dobro, malo si pao. Sam da te ovo ne trkne, dobro, idemo ravno. Dobro, i ovo prolaziš. E sad, sve ti dobro to prođeš, jako, a tvoj problem je, ja mislim da ti nećeš uspjeti na slajmu. Ako ne uspiješ, ja ću ti probati da prođeš dalje. Brat, tvoj će ti pomoć. Znači ovo brzo. Idi na sredinu. Sredinu, iskoči, kocka. Ne, jao, kolike sreće ti imaš, ja ne vjerujem. Kolike ti sreće imaš, ti uopće nisi skočio unutra, nek se samo skočio i gurnuli su te unutra. Ali nema veze, ti si prošao, bravo, jako. Kvalificirao si se dalje, ha? Pa, znači, šta ti se pokaže na ekranu, tu moraš stati. Znači, ako se pokaže da je trešnja, moraš stati na trešnju ili višnja, šta god da je. Ako se pokaže naranđa, vidiš tamo gore gdje si odbrojava, tamo će ti se pokazati. Moraš stati. Ali najbolje ti da pratiš druge, jer ko će to zapamtiti. Dobra, mislim sad ovo početak ti je lagano. Hoću prijeći! Tu ostani, nemoj se biti sad, nemoj se biti, vrati se! Ne tu! Paš ćeš! Tu ostani! Skoro si pao, što radiš čovječe, pa ti nisi normalna. Znači, bar je ovo jednostavno jako je, pa nemoj me zezat da ćeš na ovom past. Znači, tu je lubenica, imamo višnju ovdje, imamo grožje lijevo, znači lubenica, grožje lijevo i višnja naprijed. Okej, okay, kaj nam je na ekranu, jako je, gledaj gore. Naranđa, brzo, prati druge. Stani tu di su svi. To. Dobre, drž se. Lik je pao. Jesi vidio, pao je. Dobro. On ne zna igrat Fall Guys. On ne zna igrat Fall Guys, ha. Ja znam. Ti znaš, hajde da vidimo. Kak ti znaš da vidimo? Naranđa. Brzo prati di su drugi. Tu stani. Tu sam prati di su drugi. Drži se da te ne bace. Dobre. Prošao si dalje. Uspješ. Bravo. To! Ovo će sigurno prijeći. Ovo će sigurno. Ti nisi svjestan koja je ovo mapa. Ovo će sigurno proći. Dobro. Ljudi, ja ne znam koja je ova mapa. Pa jako je, ovo ti je race to the finish, znači... Sigurno znam, zato to sam... Aha, dobro. To sam nekoga gledoka je snimao ovu neku... Znači, gledao si, ali sad kad te krenu voća gađat, vidit ćemo te kak ćeš uspjeti. Vidit ćemo, znači moraš izbjegati, skoči sad. Opa, bravo. Ajde, možda uspiješ, jako je, držim ti fige, znači sretno jako je. Idemo. Znači samo se penji se gore, brzo. Koliko vas prolazi, ne skakat. Ne skakat, a jao pa će tako da stopi. Ne, maži. Koju sreću imaš ti? Jako je, koju ti sreću imaš? Ne laži da ćeš proć! Prvi put igraš ovo mapu i ti prolaziš ovo, ja ne vjerujem. Bože, nemoj da su finala, sad molim te, ne neka timska igra da ispadne, ne moram trašt novce. Nije fair, nemoj se smijati. Kako je uspio, ja ne vjerujem. Kako si uspio, meni to teška mapa. Mislim, dobro, sad više nije, ali bi bila uvijek prije jako teška. Zato sam to gledao nekad. Gledao si nekoga i naučio si, ja? Aaaa, znači Vara pripremio se za ovo, šnitar i moj. Ovo nije bilo fair od njega. On se pripremio. Ne tamo, ne, brzo. Hoće. Tako, nemoj mi pomenuti. Brzo tamo, idi, tam. Dobro, brzo, na sredinu, nemoj da te to puhte, pa ne smiješ pas. Ja, neću ti više ništa govori. Eto, ti meni pao. Joj, da te neko hoće print, razumiješ me, to bi meni bilo još draže. Ej, idi skroz desno. Desno, ne tu stranu! Stano mi se. I to moraš skočit to gore. Bravo. Jao, tu ćeš se seznut. Tu će tebi biti teško. E sad si... Koliko sreće imaš. Ja ne vjerujem. Dobro. Šta radi? Dobro. Moraš ići u jednu stranu. Zato, nemoj toliko skakati. Jao, vidi kako on prolazi. Šta je ovo, Dante?
Hoćeš ti pas, dijete, drago. Hoćeš ti pas. Vidi ga, vidi ga. Dobro. Ne laži da on prolazi ovo. Vidi ga, koje ti sreće imaš, ja ne veram. Šuti! Ne laži! Sad tu ćeš pas 100%, to je prebrzo. To će ti biti prebrzo. Jer se prebrzo nokaš, vidim te ja. Znači, vidi, ti svaki put padneš. Nekad krene brže ići. Už samo 8 sekundi. Skoči! Kako si ti sad ovo uspio praviti? Znači ti imaš više sreće nek pameti. Znači, ako ti sad slučajno uzmeš krunu, ja ću, ne znam, ja ću poluditi. Znači... Dvaš opali. Dobre, ti si došao do finala, ja ne vjerujem kako si ti ovo izdominirao. Znači, koč, ne držat, ne držat, ne držat sad. Kad budeš krunu treba, nemoj skakat, ne skakat. Ne, dobro ideš svojim putem, ali krivo ide. Samo da znaš, možda nekim, ne smije da te kugla, nemoj da te kugla dirne. Dobro, brzo idi, idi samo. Nemoj da te kugla dirne. Ne, krivo ideš. Ne, krivo ideš, Jakove. Pa šta radiš? Jo, međad ja malini. Jo, šta je napravio? Bože me sačuvaj. Mogao si si kameru podignut pa da vidiš šta se dešava. Ali nema veze, ovi će ti svakako uzeti kugla. A dobre. Jakove, ti si došao do cilja. Ti si došao do finala. Ja stvarno nisam očekivao onda da će uopće doći do finala. Imao je dosta sreće, dosta su bili lagani modovi. Uglavnom, jako jesi ti zadovoljan s ovim videom. Da. Mislim, jesi ti zadovoljan sa pobjedom, razumiješ me? Ti si osvojio Robux, a tebe sad baš briga. Uglavnom, šniteri moji, izgubili smo. Nisam znao da će doći uopće do finala, to nisam uopće ni očekivao da će se to desiti. Koliko imaš ti para uopće? Imam puno para, imam šuti, nema niš govorit. Uglavnom, to bi bilo to od samog videa, ako želite da svaki put kad Jakov padne, ja nešto pojedem ili nešto, neki challenge, pišite to dolje u komentaru, lajkajte ovaj video, znači nek ima jedno minimalno 5000 lajkova, svaki dan u 9 sati ujutro video, a mi se vidimo u sljedećem modu, tada znate i sami, veliki, veliki... Pozdrav!